Nedugo posle početka bombardovanja, na mostovima u Beogradu i drugim gradovima počeli su mitinzi podrške državnom rukovodstvu. Jedan od glavnih organizatora ovih propagandnih akcija bio je bivši generalni sekretar Jugoslovenske levice Aleksandar Vulin. Kada je počelo bombardovanje, ja sam se prijavio u dobrovoljce, otišao u Bubanj potok, proveo tamo neko vreme, ali jednostavno nas je bilo previše. Pogotovo mog vesa, što kaže. Tražili su protiv avionice, ne pešadije. I onda sam imao tu neku potrebu, sam angažujem oko nečega. Zato, neshvatljivo je da vam bombarduju zemlju, a da vi ne mrdnete prstom, da se apsolutno ništa ne desi. Mostovi su izgledali kao sjajan način da se ljudi okupe, da to bude, koliko je moguće u ratu, relativno bezbedno, na malom prostoru, znači, lako sažme kamera, lako se vidi i to je slika koju svet razume. Kad god su počinjale vazdušne opasnosti, ljudi se sklanjali. Zašto bi ginuli, ako ne moraju? Pored odbrane mostova, vlasti su organizovale i velike koncerte na trgovima u svim gradovima Srbije. Šta da radite sa 2 miliona ljudi u Beogradu? U panici, u strahu, u ratu. Bolje da ih negde organizujete, bolje da se oko nečega skupljaju, bolje da imaju nekakvu obavezu, nego da ih pustite apsolutno u ratu biti bez ikakve kontrole. To je jako opasno. Posle masovnog odziva u prvim danima rata, koncerti na trgovima i mitinzi na mostovima postali su prazna forma bez sadržaja. Oni su stvarali jedan ambijent igranja i pevanja na mostovima u Beogradu, a ne primeren ambijent sklanjanja i zaštite i brige o ljudskim životima.